me briga, šta hoću uzet ću i ponet ću. One, two, three, four, five. Da krenem redom. Može ovo. Ja ništa što valjda ne mogu. Pa zar ne vidiš po mom ukusu? Ja ne volim ni jednu salatu. Sarmice. One, two, three, four, five. One, two, three, four, five. One, two, three, four, five. Sad ću ovu celu, ma što ja sipam, celu šerpu ponesem, ovako. Sad se vraćam po tortu i još po nešto što je ostalo.